8. svetsko prvenstvo u FIDE ribolovu održava se u Srbiji, na Dunavu. Učestvuje 32 najbolje ekipe iz celog sveta, a samo jedna može poneti titulu najboljeg fider tima na svetu. Idemo, krećemo, posljednji dan treninga i najbolja pozicija danas za pecanje te krupne ribe. Vidjet ćemo da li umemo da ju pecamo danas. Sve vam je ostavljeno na vas. I omogućeno, nemoj da ne vatate ribu. Evo, danas smo u posljednjem sektoru na stazi E. Prvi put se poređalo da smo išli A, B, C, D, E. A, sektor B i C su vrlo slični, dok D već može da da malo više ribe. E je baš pun ribe jer dosta trave ima. Evo sad ja koliko vidim ovo otprilike sam počeo da sondiram na preko 40 metara i to sam našao čisto, već je povučen 2-3 metra, to je trava. Generalno je mnogo teška staza i bit će mnogo teško svetsko prvenstvo. Za svakog. Ja mislim za svakog. Najvažniji deo posla nas očekuje, a to je sondiranje. Ovo je nešto što koristimo da vidimo da li ima uopšte trave. Bukvalno evo vidi se opiljci od trave na nekim delovima iz prethodnih dana kad je sondiran. Katastrofa. Svuda po dnu ima trave. I suština je i glavna stvar ti je ovdje naći čist deo gdje će da peceš. Ako mamac padne negdje gdje je ta mrtva trava ili koja je još živa, da tako kažem, koja još stoji uspravno, mamac se jednostavno skrije u to i ti nemaš nikakvu ribu i nemaš udarca. Mamaca bukvalno sve se koristi. Znači imamo mrtve bele, mrtve šarene, mrtav pink, gliste, ruby pink, pinkići naranđasti, neki fluo živi, beli, larva, gliste male, gliste velike. Katastrofa sa mamcima. U ostalim sektorima smo pecali tu sitnu ribu, ja mislim da to radimo odlično i da će to da bude dobro. Samo nas malo brine ta neka lepša riba. Ako se bude hvatala ta sitna riba, što znamo to da hvatamo i što smo ovih dana trenirali, ta sitna babuškica, keder, tu imamo šanse. Krenuši od A sektora smo A, B, C, D, što je retkost. Sve nas je neko pratila ta sitna riba i to nešto što mi znamo da radimo, što inače radimo, kako inače pobeđujemo, da kažem da se u tom pravcu i kreće naša taktika. Nije da nismo pokušavali da uhvatimo tu krupnju ribu, ali više smo mi za tu neku sitniju varijantu i to neko peglanje, jer to nam stvarno ide od ruke. Ovo što trenutno pratimo svaki dan ljude koji su u svakom sektoru i znamo taj neki presek stanja, te krupne ribe se javljaju sporadično, dok ostali gledaju u vrhove i nemaju te ulove. Tako da, ako se to sve potvrdi, to može da bude odlično. Možda se okrene u subotu, da ti kažem da je to bila katastrofalna odluka. Nas taj peš zna da nam uđe i da nas zeza. Uvučemo ribu, ali imamo problem da ona izađe i posle 3-4 vezane ribe nama uđe taj sitan peš. Ne mogu da provalim. Da idi stani i iza i gledaj. Pa šta ja do mene, bre čovjek, gledam ga. Šta ima više da gledam, ja koliko mi pada uzima peš. Zezi njih peš, ali vidim po stanu tu... Ja ne mogu da pecam, 10 zabačaju uporno i svaki koliko padne peš. Oni ne zezi njih toliko. Pa nije normalno. Evo gledam cijelo jutro Italijana koji peca konstantno dobro. Meni je krenula riba, ali je stala i ušao nam taj peš koji je najveći problem. Vidim da baca crno, ne mogu da vidim da li je to zemlja ili hrana. Vidio sam da gruva dosta secko je gliste, jer je do mene čovjek i vidim ga apsolutno sve. Međutim, sve sam ja to primenio, ali je ušao peš. Sad sam počeo da ubacam mrtve crve,
koje nisam ubacao uopšte sem gliste, jer evo lego je uglavnom samo babuška se hvata, evo 4-5 zabačaja, 4-5 sam uhvatio. Špać je sad dobio ribu sa 3-4 pune sa mrtvim crvima i seckanim glistom. I prišao je u stravu. Probaj to pa vidi, ja idem da kažem u stravu. Ja sam izlazio tamo, gruvo te mamci i dobijem. Prvo tu gde sam pecao pravo, nemam ništa, bre, brate. Slušaj me ovo, ja odem 3 metra desno, tu počnem i tu dobijem 3-4 babuške. Tu gde sam pecao pravo, nema, bre, brate. Nema. Tu sam bacao glisti. Tamo krenem, bacam i po neku glistu i pinka onako full. Tamo uvatim, peš, uđe meni, uđe stev, isto uđe peš. I nemaš ništa drugo, sam peš. To je najgora. Sad gledaj me, slušaj me sad kako sam rešio. Ja uvatim, Nikola, pre toga, baci prazne hranilice desno, isto pomeri se od peša, dobije 4 babuške. Ja uvatim, pređem levo, bacam vamo zemlju, isto takvu sa malo hranom. Pređem levo, 7 metra levo. I samo uzem čistu hranu i da pecam. Do kraja sam je imao bez izlaženja. Generalno teško je pecanje, ne nama, nego svima. Biće mnogo snalaženja od mesta do mesta. Najbitnije je da taj mamac budu čisto. Tako da sondiranje je jedna od ključnih stvari za ovaj ribolov ovde, sigurno. Sondiranje i naći pravo mesto. Ajmo, momci, sutra da iscepamo i to, ajde. Ajmo. Adrenalin tu je neki, svi smo spremni, svi jedva čekamo da krenemo. Ajmo, čekamo Stevu. Stevan je treći put u toaletu, obično ima taj problem pred takmičenje, očekujemo da bude četvrti, evo ga, četvrti očekujemo uskoro kad stignemo na stazi. Kod Olivera. I peti da overi. Idemo pravo na stazu, Svela je tamo iz sale naš, da nam saopšte gde ko od nas peca. Tu se lepo pozdravimo, izgrlimo i krećemo svako u svom sektoru. Svako na svoj broj. Evo, kombinacija stikla. Moj današnji broj. Šta si, Stevo, ti? Špaćo, ti si A2. B26, bel. To je visoko, gore drugi je. Špaćo, ti? A2, bre. Bravo, bre. Pa nije dobar direkt, kaže da se Što direkt? dalje bolje. Bolje, tu se manje vatala riba, ali vidjet ćemo za daleko, to možda proverimo. Ti bi trebao da imaš onu liniju, ovde je trava i ovde da imaš ovaj deo da možeš levo i desno. Ajde, idemo ljudi, imamo sve, dobro, idemo kako se. Ajde. Ja sam D, zadnji u prvom podsaku, nije zadnji, predzadnji. Bistro. It's clear everybody knows that E zone is the favoured zone. That's where there's the most weed, the most grass, and that's where there's the most carasio. It gradually gets worse as you move down towards A zone. A zone is by far and away the most difficult zone, and obviously anything between sort of 500 and 800 grams will be a super strong weight there, we think. Neće bude lako sigurno. Imaću najverovatnije dve pozicije, jednu bližu, jednu dalju. Sad koliko je to, ja ne mogu da znam dok ne počnem da sondiram. Ako ide preko trave onako blag pad, to je mnogo bolje, bit će tu krupnije babuška. Ako ima onaj nagli neki koji ima bedem ovako, gde preko trave ide odmah, recimo sa 2 metra, ide odmah, siđeš samo metar, ideš već u 3, siđeš još 2 metra, ideš u 5, 7 metra, to je naglo. Ako siđeš ispod toga gde ponovo vata ravno, tu već nema ništa, teško je dobiti ribu tu. Za ovaj ribolov imamo daljine neke od 27 metra i imamo od 37 metra. Za kraće daljine World Champ 80 grama i World Champ 100 grama. Za veće daljine imamo World Champ 39 100 grama. Imamo jedan klipovan na 48 metra za, ne daj Bože, za nešto, čisto da ispratimo ako bude trebalo u velikoj dubini. To je World Champ 120 grama. Na svim štapovima su window, hranili se
hranilice 40, 50 grama, 60, sve zavisi, vidjet ćemo što treba da menjamo. This is one? One. Yeah, it's okay. Two. How? It's okay. It's okay, thank you. Hvala Zoki. Zajke, prati mi situaciju ko gde peca i ko šta uvati. Samo prati gde ko počinje da peca i da baca. Hrvata neko nešto? Jedino, brate, Hrvat, ali u mnogi, brate, 6 metara. Prati dalje, prati ovog Engleza i ovo, mislim, kaži Nemanji da ga gleda, da ne uhvati neku ribu. To. Dosta njih se približilo, brate, skoro svi. Evo ga ovaj dobi jednu, ako bi dobio još jedno nešto pa da izađem, nego bolje da... Ja bi, brate, probao 2-3 zabačaja da uvatimo i tu jedno, ako možemo se poravnamo s njim, razumeš, i da posle se vrati tu. Probaj. Dobro, brate, ajde nešto još malo pa ću da izađem. Dobro. Niko nije odskočio sad da kažeš da se neko pomeri od nekog. Za ne znam nija koliko, hvata se dosta ta sitna riba i to je to. Si vidio ovoga? Kokošaka? Super, to nas, brate, vadi mnogo. Vidi, ovo što sam vidio i što ispisali ribe, dobri smo. Znači u 3 smo sigurno, samo gaz, brate, sad. Evo, nalazimo se u sektoru A. Kao što znate, ovde je naš Paća. Posle prvog sata smo imali 14-15 riba, to je bilo jako dobro. Jedan Nemac je imao jednu ribu od 400 grama, to je nesreća, ovih dana na treningu tih riba nije bilo. U drugom satu su Englezi, ovaj Englez tu desno nas, je dobio jednu babušku, pa još jednu babušku, stigo nas je, umeđu vremenu je dobio još jedno 2. Mi smo vatali jednu lepu babušku i mi, i par gardona. Tako da mislim da je on bolji za nekih 200, 300, 400 grama, ali ništa nije gotovo, imaš 2,5 sata se peca. Posle 2,5 sata, znači pecanje, imam informaciju da naš tim u B sektoru Stevan je dobar, znači među 3-4, Cule je u C sektoru sigurno u 5-6, Dare je u 3 i jedino mali Niđo u E sektoru je od 7. do 10. mesta. Evo nas u sektoru B, ja sam iza Steve. Samo par ljudi u sektoru su se izdvojili, Steva je isto tu među njima, 4., 5. peca tu sitnu babušku lepo. Sad i mi tražimo neki način kako da i mi dobijamo tu neku lepšu ribu, jer se i u A i u B i u C sektoru javila ta neka lepša riba, pa i mi pokušavamo nešto da probamo. Italijani pecu lepo tu bodorku i sitne karaše. Italijan bi trebao da bude prvi ili drugi, naš Cvele bi trebao da bude 3. u najgorem slučaju. Cule za sada stoji jako dobro. Pecali smo za sada babušku koja je vremenom stava i prebacili smo se na kedera. Niko u sektoru nema krupniju ribu, svi pecaju jako blizu, na neki do 20 metara, 17, 15, neko čak i na 10 metara. Uglavnom jure kedera i to je to, krupnije ribe nema, niko ne izlazi napolje, vetar izuzetno jako duve i jako je teško izaći napolje po ovom vetru. Teško i za nas, a kamoli za njih. Ja sam u sektoru E i za Niđe sektor gde se prethodnih dana najviše ribe lovilo. Niđa za sad je solidan, tu smo negde u 7-8, ja bih rekao. Nije najbolje, nije najsjajnije, ali nije ni loše.
ako sam u prva 5-6, dobro je. Imao sam tu sitnu ribu sve vreme, nisam imao ništa krupnije. Imao sam hranilište dalje, ali sam vidio da nije dobro zato što ima mnogo dubine i mnogo kosine. Englez do mene sve vreme pokušavao na daljinu da hvati ribu, nije dobio ništa. Dobio jednu babušku, video sam. I posle nisam hteo da izlazim, peglao sam to sitno koliko sam mogao, sad će vidimo rezultat, će kaže. Koliko, Zajke? 1600. Odakle bre, brate, ovo? Nema bre, Zajke, nema ništa. Koliko imao Zajke ovaj do mene? 1600. Prešao sam ga. 1665. Dobro je, brate. 1665. Da si, Borise, da ti onaj telefon, pogledaj tamo, žitija. Si pogledao na onaj moh? 100 grama. C. D. Gde smo, brate? D. Nije upisano još. D5. Još nije upisano. Evo smo ovde. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 7, brate. Ovo je 730 za 50 grama, 60. Da, ovo, idi vidi koliko ima ovaj Englez, živ ti ja. Idi čuj, ali ne verujem nije vato ribu. Dobro je. Dobro je, bili smo i ovog. Znači 7. 7 smo. Kilo i 600 i ne znam koliko. Izgubili smo nekoliko mesta za po 50 grama, 70, 100. Ali ovdje jednostavno takav ribolov, imali su dvojice po 3 kg, dobili su po 2 babuške, ogromne, po 700-800 grama komad i napravili su tu kilažu. Imamo 4, 5, 7, to su super rezultati, ali imamo 2 smo manuli, 9 i 11 i to je to. Sad će vidimo koji smo na listi generalno, ne znam. Nastavi ti to da radiš, ali odvojite vreme za rizik. 10 minuta, 10 minuta, ništa se ne gubi, sigurno se ništa ne gubi. Odvojite neto u stravu, odvojite daljinu na kojoj će rizikovati. Sutra, ako ne odigramo hrabro, može budemo 10 na svetu i to je okej. Sutra nam to treba, jer mi ako nemamo taj rizik i te bonuse u tim sektorima, ne može se nadam ničem. Hajmo ljudi, sutra hrabro, ajde, ajde! Znači imamo vrhunska mesta, u A, gde na tvoje mesto je bio čovjek Kec i oko njega su bili drugi, treći, znači sigurno su mesta dobra. U B imamo B8, odlično mesto u travi, znači B7, B6 i B9 bili prvi, drugi, treći, znači taj u B8 se nije. To je baš prava na što se vidi. Da, on je na vrhunskom mestu. To je za babušku katastrofa. Samo Špaća ima problem. Odlično što je on tamo, tu je bio zadnji, ali koji broj? Englez je ubedljivo zadnji. Okej. Da li taj nisi Engleza, brate? Oko njega je bilo, oko njega su bili mnogo riba, tako da je oko njega su bili svi su vatali. U D, prvak staze Nidža na D28, čovjek bio prvak staze. Nemoj da zajebeš, izlaziš odmah daleko gde treba i to je to, na to sam mislio kad kažem. I u E imamo, jeste nisko, 19, bio čovjek loš, ali na 18 bio Mađar drugi, tako da nije loše sigurno. Ima ribe, brate. Ajmo danas da skočimo bar do 5. idemo. A blizu je mnogo, znači blizu je mnogo. Sve je blizu. Pačko, ideš u kombi. Ajmo, Kec, dvojka, trojka, neću da čujem drugo, ajde. Juče smo završili na 14. mestu. Danas ćemo možda malo više da rizikujemo, da izlazimo na te veće daljine, da probamo bonusa. Imamo volju, imamo želju i mislimo da lako može da skočimo gore, a i onako smo svaki put i na svakom prvenstvu drugog dana bili bolji. Juče smo na kraju bili 14. To nije neki rezultat, ali s obzirom da ima 32 ekipe, to je negde polovina i nije tako loše. Međutim, šta se dešava? Znači, razlike između ekipa u bodovima su jako male. Nama od 3. mesta fali samo 10 poena.
Ovde imamo jednu daljinu na 12 metra za tog kedera i sitnu ribu. Imamo jednu na 28,5 isto za tu neku ribu, možda bodorka neka veća i tamo ovamo. I sad idemo ove za dalje na 55. Ne verujem da ćemo više zbog vetra, da imamo kako to, da bi bili precizni. S kojom težinom hranilice će da ideš tamo? 60 i 70. Dobro. Pa dobro, vetar je, mora malo teže. Da, 60 i 70. Dobro, dobro. Evo ga fuj ovde. Danas smo u sektoru A, tu je iza nas Darko. Imali smo informaciju da je juče čovjek ovde bio prvi sa nekim šaranom. Hranimo jednu jako daleku daljinu, to je 50-60 metara. Jednu daljinu na kojoj smo svaki dan trenirali, to je između 25 i 30 metara. I pošto smo čuli da Italijan juče tu dobro pecao boks do nas, na neki 10-12 metara kedere imat ćemo i tu daljinu. Znači danas, zbog ovog mesta, 3 daljine. Hoćemo na srednju prvo da krenemo. Ili tu kraću ili srednju. Ajde srednju, juče ovaj dobio odmah bodorku i na od srednju. 2-3 na srednju. Pošto smo juče u prvih 20 minuta kad smo krenuli na nekoj daljini od 26-7 metara, imali smo odmah jednu bodorku 5-6 kedera, pa smo se dogovorili da od ove 3 daljine prva nam bude startna ova srednja, znači ta od 20 do 25 metara, pa ćemo posle malo kedera, a daleko pratit ćemo situaciju da vidimo, pa ako neko dobije ripu dalje, mi ćemo to ispratimo. Ali u svakom slučaju na jedno sat vremena ćemo jedno par hranilica hrane da bacamo na daleko daljinu. Direktore, što nema riba ovde. Pa gledaj, juče je bilo mučenje izgleda ovde za ribu. Znaš da nema ni blizu ovde, probao sam ni ono srednje, nema nigde ništa da pipne. Vidio sam. Cijel sektor, sem zadnje dvojice ti je takav. Prošlo je već 40 minuta, u ovom sektoru se jako malo vata riba, Darko za sad nema ništa. Od ovih 16 ljudi koliko vidim, znači možda samo ona dvojica na početku, Ukrajinac i ovaj do njega, imaju po 10 kedera. Ovo sad što je sada zabacio, pošto viri onoliko glista, sad je malo da probam možda neku krupnu ribu. Kod mene ništa nije bilo, ajde sad ću da probam. Na 40-ak. Miloše, na koliko onaj vata one kedere? 40-45? Od 45 do 50, to je tvoja dužina? Pa, to je moja. Pa ono što sam ja zapazio da većina ljudi peca te kedere nekih 55 do 60 metara, što je ispalo kao jedna od najboljih taktika za pecanje kedera ili najsigurnija varijanta. Plus na tih 60 metara se javljala ta neka bonus riba, što je opet dobrodošla ako se desi. Pa je probao blizu nešto, jer menjao nešto. Blizu smo krenuli, tu smo i počeli prvih pola sata. A koja je dubina tamo na tih 50 metara što peca? Pa ne znam, mislim da je ako je kao juče ko špaće oko 4,5 metra. Ovde nema trave, nema ništa koliko vidim. Paća je krenuo dobro, ali na toj bližoj distanciji isto nema trave, a peca kedera perfektno. U prvi sat ima 50 kedera. A ti će samo prenositi. Ajde da vidim šta je. Šta se dešava, Cule, tamo? Kako vata tu belku? Kod tebe u sektoru, brate, generalno slabo svi pecaju. Pa znam, brate, nema ništa. Mnogo loše, nema to kedera, svi ostali naši su dobri. Ono što možda probaš, brate, ti opet da isforsiraš, da napraviš kašu i sa glistama. Bacam u kašu od crva, brate, šta da ju bacam drugo? Pa probaj i žive, malo probaj i gliste, brate, slobodno. Baco sam, sve vreme to. Ja sam juče na gliste vatao belke, sad je Dule uvatio 4-5 belke na glistu. Na glistu belku? Na glistu, brate. Sve sam do sad, brate, to probao. Tebi mesto mrtvo pa mrtvo, jedino ako možda ga probudimo sa nekim mancima malo više. Da, gruvam, brate. Kroz hranu, kroz zemlju, šta god. Jer ti ne možeš ga ugasiš kad je ugašeno, kad nema ništa. Kad nema ništa, normalno. Nema šta, idemo da čekamo zadnja 3 sata babušku. Pa moramo nešto da menjamo, jer očigledno da pecanje kedera ovde
Nije nikakvo jer nema. Znači upecaš jednog kedera koji je jatna riba i ne dođe, ne zadrži se na tu hranu koju je bacio, je besmisleno. Čekaj, Cule, moraš malo samo se pomeriš. Tako da nešto mora da se menja, evo upravo će to da odradi. Moramo da izađemo na većoj distanci, moramo da čekamo malo tu ribu, da stavimo veću udicu, malo krupniji mamac i da vidimo šta će da se desi. Jer i da upeca nekoliko kedera ništa nam ne znači, ni njemu, ni nama kao ekipi. Moramo da dobijemo neku bonus ribu koja će da nas digne gore i da se nadamo najbolje. Prelepe 2 ribe i naša je isto odluka da pređemo na to jer očigledno da posle koliko već 2 sata mi ne možemo da dobijemo belu ribu. Idemo na rizik do kraja 3 sata pa šta nam Bog daje. 4 igrača imamo jako dobra takmičara, evo sad se čuo tamo s njim. Samo Dare dobije ribu, a ja ne sumnjam da će to tako biti. Dobit će sigurno. Špać je trenutno po broju ribu bolji od svih. Drži tempo, sa desne njegove strane trebalo bi da je samo bolji Mađar i možda čovjek do njega zato što ima nekoliko babuški, ali u suštini je bolji od cijele desne strane. Cijela lijeva strana, uključujući Mađara, trebalo bi da smo bolji sa tim kederom. Po mojoj nekoj procjeni, u prvom satu imao 500 grama kedera, u drugom satu smo imali 400-410 grama kedera. Sada će da vidimo na kraju sata, ne znam tačno koliko ima riba, mislim da ima oko 30, 31 i 2, ostalo je još 2-3 minuta do kraja sata kad bismo izašli na 35 kedera, to bi opet bilo oko 400 grama ribe, što je oko 1200 grama, to je izuzetno dobro. Ostatak tima, Darko nam se muči nažalost u A sektoru, treba mu ta krupna riba 1 do 2. U B sektoru Dule je jako dobar, mislim da je na kecu, za sada drži tu poziciju, daj Bože da tako ostane, da bude u prva 3 bit će odlično. Nidža nam se također muči u D sektoru, gdje su oni zajke, trude se da uhvate tu neku ribu, čas krene, čas stane, ta babuška od nekih 100 grama, a u E sektoru nam se Cveli drži jako dobro. Prva 2 sata bili smo baš dobri, zadnji sat je malo usporila riba, samo 6 riba smo imali, svima je generalno stala riba. 90% naše ribe je ta babuška od 150 grama. Vidjet ćemo, vaga će da pokaže sve. Evo ušli smo već u 4. sat, već 2 sata čekamo krupnu ribu. Dobili su 2, 3 tu krupnu ribu, kod nas je nema. Ništa, ovo nam je ostalo da rizikujemo do kraja, pa šta bude, to je. Paš koliko sam glistu stavio, čoveč. Bravo Dare, ajde, još 2, 3. Ja ti tvrdim da sa još jednom ribom od 200 grama ti si u 6. Ajde direktore, nek dođe. Lepa. Druga ili treća, ne znam. Druga, treća. Sve su dobre, sve su po 700 grama, čovječ. Sve su takve. S Darkom ovdje nisam siguran, mi imamo oko 200-250 grama ribe, nismo dobili tu krupnu, evo sad je kraj. Biće dobro da je 10-11, ja mislim. S tim rezultatom smo bolji od juče, ali sa jednom malom ribicom ja mislim da bi se popravili sigurno jedno 4-5 plasmana. Taj je dobio, ali nažalost nije. Koliko do kraja? 27 sekundi. Zezno su se. Bravo Dare, to je šta ja da nemamo. Mislim da je malo bolje nego juče, ali šteta što ovdje nismo dobili jednu ribu od 300-400 grama. Ovdje ne postoji keder, brate, imali smo 2 daljine, nema ništa. Imali su ljudi po 2-3 bonusa, babuška od 700 grama, ali kod nas, nažalost, nije htjela da dođe. Story of 2 halves, really. So yesterday, for me, it was a disaster. I really gambled and went for bigger fish, trying to catch 150 gram Carasio and avoiding the small ones. And they just weren't there in number. I got 1 or 2, but I had a really poor weight and finished 15th in my zone yesterday and went to bed almost in tears. But today I've drawn Zone A, Section A, and obviously I nearly cried again because it's been the worst zone all week. But today again I've gambled because we had nothing to lose in a zone where you can either try and catch small fish and maybe weigh 300-400 grams or go long 70 meters. And today the first big fish was a good Carasio, very good Carasio, maybe 800 grams. And then the next cast out, it's gone round again with a beautiful skimmer again, you know, I would say maybe 500 grams for the skimmer.
I've had a few rows to go with it, so hopefully I've finished maybe top 5 in the zone, which I'm happy with after a very bad day yesterday. That's fishing. I had a very slow start, but we know there is few big fish swimming there. And I saw the Italian guy sweeping away from me, and he caught a Carasio, so I've been straight on the long line. I had a liner, and then next cast I catch a big Carasio, so it put me back in the game. And then I fish long for the last 3 hours, and I had 2 more Carasio. So we know there is 3 guys in the section with 3 Carasio, so it will be close. Who have the big one, we will see. Brate, ručno ću. To je to. 405 cvele. Koliko? 1, 2, 3 šestice, to je 18, 20, 21 ili 22 smo, vrh smo do nas, brate. Završio se današnji dan, drugi dan pecanja. Generalno smo bili stvarno dobri danas. Imali smo u A sektoru ja 6, B sektor je bio Mali Dule 2, C sektor Špaća 2, D sektor Nidža 6, E sektor Steva 6. To je ukupno 22 negativna. Recimo da su juče drugi, Mađari koji su bili juče drugi imali su 22 negativna. Kažem vam, juče od 13. pa do 3. je bilo mnogo malo razlike. Znači bilo je 10 negativnih juče, danas sve može da se promeni. Ne znam koji smo, ajde da vidimo koji smo, da čekamo sve pa da vidimo dalje. 3, 4, 5, 6, 7. 26. To ti je to. To je to. A koliko nam bežali? 30. Bežali su vam 6. Ne, 5 su vam bežali, a 4, dalje moguće, brate, 4. Marko, imao li danas... 30 vi ste bolji, ali u ovome sada oni su bolji. Ma to je to, dobili nas Francuzi za 1. Stvarno bi kukao sad. Ne zna se, brate, ali nezvanično izgleda smo 4. da smo izgubili za 1 negativni medalju i 3. mesto. Ćao, brate, da li ima gori osjećaj? 4. si. I to za 1 negativni 4. Da, brate, 3 tako blizu, tako daleko da smo za 1 negativni pukli. Ne umem ni da vozim sad. Ali to je još nezvanično. Pa nezvanično, ali sigurno sam da je tako. Lepo smo računali, ja mislim. Do sad smo s Pavličevićem računali. Siguran sam da je tako. Kate, brate, nećete. Kakav dan, brate. Prvo sam mislio sam zadnji u sektoru. Ceo dan se mučim. Hoću da prsnem, razumeš, nikad teži dan nisam imao na pecanju. Ispadne 6. srećan sam, super. 22 negativna danas, cela ekipa, vrhunski. I na kraju izgubiš medalju i pehar za izgleda 1 negativni, budeš 4. Drvene medalje, bolje smo bili 5. Da mi nije žao bar. Ili da je bar 5 negativna razlike, pa znaš, nisi imao šansu. 1, brate. Mađari ljudi ubili, opet ovi Valter 13 negdje, ali im brever. Šta je iskustvo i znam. I ovi drugi Mađari su drugi. E sad 3. izgleda Francuzi. Isto mi. Francuska juče 31. 31. I danas 27. Francuska 31. Ne piše kod mene 31. Ali nema neka druga Francuska iznad njih? Otkud to čekam? Pogledaj od... Dobro, 31 i danas 27, 58. Mi imamo juče 36, danas 22, 58. Čekaj bre, brate bre. On je danas 27, sigurno. Čekaj bre, brate, koju kilažu ima ko bre, brate? Koju kilažu imali juče? Nemoj mi zajebavaš, Borise. Je li ima kilaža tu ukupna kod njih? 6. smo. 6? Ko to napisao? Da imaš da smo 6? Kako bre, brate, 6. kog smo propustili? Idi bre u đavola. Ajde, nije mi žao bar za ovo 3. Lakše mi je, veruj mi, što smo 6. nego da smo 4. kao što smo računali nešto nezvanično za 1 negativ. I to je to, sigurno. Iskustva. Nije iskustva, fali nam najviše te naše hrabrosti da... Što sam ja juče rekao? Pa brate, to je sigurno tako. Fali nam hrabrosti da rizikujemo. Jer će pukne, a mi uvek uđemo s onim, nemoj da puknemo, daj da budemo tu u 5-6, neće rizikujemo.
6. na svetu, brate. Dobro je. Možda se ubacila Ja sam rekao. Slušaj, kad budemo hrabri da rizikujemo, onda možda budemo bolji. Jel tako, Cule? Odlično, brate. Bravo. Opa. Sam to rekao juče pre sastanka. Bravo, Cule. Sve je to tako, ali dobro je sve. Evo, posle 7 dana jako teškog pecanja, ekipa Profiformex završava za nas nevjerojatno 6. mestu. Postojale su šanse za nešto mnogo više, ponadali smo se onako potajno i za neko 4., možda čak i 3. Sve je to neko palo u vodu, ali ništa nije palo u vodu. 6. smo, stvarno za nas ogroman rezultat. Prvi su završili ekipa Valterova, druga je ekipa Carp Zoom, pokazali ljudi klasu na ovoj preteškoj vodi, ali nama još veća satisfakcija na ovakvoj vodi, da smo završili 6. gde ja verujem da je svako bio, pa i mi u mnogim momentima pogubljeni, da smo opet uspeli da ovakvu vodu odradimo na ovaj način. Mislim da smo iskustvo stekli, da svi kao pojedinci smo vrhunski ribolovci, ali malo više hrabrosti u taktičkim zamislima. Ok, first place. Prvo mesto, klub Maroš Waterland Feeder Team iz Mađarske. Pehar i medalju uručit će gospodin Jadran Šengel, član tehničke komisije Finske dame. And the first place, klub Maroš Waterland